nije išao iz agencije. Ne znam, eto to prvi put kad sam čuo da ću ići sam u Ameriku, nisam nikad letao avionom, sve mi bilo uzbuljio. Tamo kad sam došao, bio spreman, sam mislim engleski mi je bio 0, maltene. Brbio sam, znači, snalazim se, ne. Kad sam došao, imao sam sreće da idem do New Yorka sa par ljudi što idu na Aljasku, pa sam sa njima bio do New Yorka. Tamo smo prespavali i onda smo, ujutru su oni išli na Aljasku, ja sam bio, sa JFK-a da odem u New Jersey, snalaženje je bilo svakog, bilo lepo iskustvo. Stigao sam, rekao, tamo do mog mesta i sad sam bio spreman da budem tamo sa strancima u sobi, ne znam gde ću se naći, ni kako ću i šta ću raditi. Kad sam došao, tamo me dočekao neki Rusi, neki baba i deda, naravno, ne znam. Mislim, to sam sam organizovao sebi bio, ali kad sam došao u taj motel, tamo su bili par Srba i to mi jako obradovalo i onda mi je jedan rekao kao da će oni sutra ići. Ja odmah naravno šta ću gleći u hodnik tamo gore, oni ostali, tako sam bio s njima. Na kraju, poslednjih 3 meseca sam zaživeo i sa 3 žene, nekad je bilo lepo, nekad odvratno, zavisi sve. Radio sam, primarni posao mi bio u karting parku, tamo sam imao $8 po satu, davali su mi dosta preko vremena, dok nisam našao posle jedno 3 nedelje drugi posao, a to je bio odmah preko puta u Steak and Shake, to je mi kao neki poznati dobar restoran brze hrane. I tamo sam radio kao server i opet to što Zoki kaže, ako vas pite nešto znate radite, znate sve, snalazite se kasnije kako znate. Pa na primjer ja nikad nisam nosio taconik i oni su odmah natrpali 4-5 čaša punih i sad kao mi na treningu da vežbamo to. Prvo sam molio Boga da mi to sve ne poispada, mislim, ipak na treningu konkurencije i tamo je sve bilo nov restoran. Bio je dobar bakšiš, to mi izvlačilo najviše, radio sam baš dosta prepodne, od 9 ujutru do pola 5 u karting parku, posle toga sam radio odmah od 5 do ponoći, nam je bilo radno vreme, ali smo ostajali do 1-2 da očistimo restoran za sutra. Tako da, eto, nisam ništa puno putovao, bio sam u New Yorku to 2 puta kad sam išao tamo i kad sam se vraćao, opet naravno sam. Bilo je izbudljivo, ne znam. Imao sam par drugara što su išli, ali oni su se odvojili, ja sam posljednjih 10 dana ostao sam tamo, pošto sam hteo da iskoristim maksimalno do kraja tu radnu vizu, pa sam odlučio i to mi se na kraju i lepo isplatilo. Sve sam bilo lepo. Mislim, ja sam očekivao više iskreno od New Yorka. Ja kad sam se vraćao, sam kupio kartu, pa je ta karta otkazana 5 dana pre mog povratka, pošto sam hteo, ajde kao da vidimo nešto malo više od Amerike. To je bio put od 16 sati od tog Tennessee, od Knoxville, glavnom gradu, sam imao autobus tamo kad sam došao, ono bilo, ne znam, ja vidim neke Kineze i ostalo. Mislim, to da vam pričam, trebalo bi mi 5-6 meseci, ne čak ti koliko sam im proživeo, to je strašno. Ulazim u autobus, ono 50 Kineza, crnetko iz zatvora i 2 debele žene. I ja sad kao idem samo u New York, mislim. A tu su naravno bile pare, sve u kovertici koje moram da čuvam i šta. Snalazimo se kako znamo. Imam sve bilo lepo. Ja ti još ukratko da ispričam taj povratak, to mi je bio ako najizbiljivije. Autobus me nije ostavio na stanici tamo gde sam ja trebao da se vratim, nego nas je ostavio u kineskoj četvrti i sad ja imao sam stari telefon, ne mogu da koristim internet i šta sad? Mislim, ja sam vidio onda njihovu reku što razdvaja New Jersey, New York, tamo sam malo izblejao par minuta i ja sam otišao da se snalazim, bilo lepo. I promašio sam metro, i metro sam promašio, posle više skoro i kraj, ali sam došao na vreme na avion, ne znam. Voleo bih da, ako budem išao sledeće godine, da idem sa nekim. A bilo je lepo iskustvo ovako, to što, mislim, meni će biti lepo što idem s nekim, baš zbog putovanja i toga, šta sad ja sam kao idem na Miami i ostalo, to mi je malo bez veze, ali bilo je ovako uspešno se dešavalo, baš lepo. Eto, ukratko, ako neko nešto zanima, nek pita. Samo ta država, pošto to ja nisam znao prema što sam otišao, u Americi koliko ima tih 50-51 država, ne znam koliko zvezdice imaju, drugačiji su standardi svuda. Naprimer, Tennessee je jedna siromašnih država, tako da
kao skipping kod mene se plaćao 8,5 do 9 dolara na sat, tako da je to malo niži standard, ali tako i smeštaj jeftiniji naravno, i hrana i sve. Tako da odlučite, ako hoćete zaradite, onda idite negde sever Amerika. Ja sam ovde išao, nisam znao šta me očekao, dobro ispao. I zaradio sam, ovo kažem. Eto.